Štamp ovog jutra listamo sa novinarom Slobodanom Stuparom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. U novi dan i na početku ćemo o sinoćnim protestima. Evo Blic na šestoj strani, na celoj strani. Hrabri ljudi, vidimo se 16. januara. Još jedna protestna šetnja u Beogradu, jedan od 5 miliona. Protest pod sloganom, jedan od 5 miliona održan je i ove subote, 6. po redu. Kako ste videli, izgleda da, dakle, prema procenama organizatora, sve više i više ljudi na protestu. Zvaničnih procena od strane Ministarstva unutrašnjih poslova i dalje nema. Ljudi se polako oslobađaju straha od Vučića. Ja ne razumem zašto su se uopšte plašili Vučića, ali ajde. Sve više se oslobađaju i to je početak kraja Vučića. Bez obzira kako analitičari, sintetičari i ostali ljudi koji se bave tim stvarima pričali, i ja sam uveren da je ovo početak ljuljanja. Drugim rečima, ovolika količina građana, ta će se stvar ponoviti i proširiti na Novi Sad, na Niš, Kragujevac i tako dalje i tako dalje. Govori o tome da će se sve veći broj ljudi oslobađati straha. Razvaljuje se SNS. Ovo, bukvalno te demonstracije, ruše stranku koja nije stranka, nego interesna grupa. Ruši je kod kuće, ruši je u komšiluku, ruši je u dvorištu. Jako je teško. To su ljudi koji su manje više vezani za SNS zbog nekih praktičnih razloga, to je zaposlenje dece ili oni su zaposleni itd. itd. Teško ću reći, niko ne voli Vučića. Samo su interesi po sredi, a on i uvijek patio za tim da ga vole. SNS, ako kažu da je 700.000, ja pamtim Savez komunista koji bi imao sigurno i toliko. Raspao se za vrlo kratko vreme. Dakle, nezadovoljni su ljudi i taj se virus polako širi. Vratit ćemo se na proteste, na zahteve organizatora, na to šta im je Aleksandar Vučić odgovorio na ono pismo, ali evo, pošto ste pomenuli stranku, Marija Obradović, potpredsednica glavnog odbora Srpske napredne stranke, dala intervju za dnevni list Blic, na drugoj i trećoj strani se nalazi taj intervju i kaže nismo dovoljno kažnjavali nelojalne u svojim redovima i kaže izvršni odbor SNS do detalja ima pouzdane podatke s terena, ukrštene s različitih izvora, tako da se varaju oni koji misle da centar ne zna šta radi lokal. Pa to govori o disciplini, on je dakle o popriličnom panici, popriličnom lošoj situaciji u stranci. Znate, tamo negde u nekom manjem mestu ili malo dalje od Beograda, ljudi logično razmišljaju, ako si dobio posao od Vučića, dobro te krenulo, poslednjih 5-6 godina smo zaradili pristojne pare, žena pita muža, dobro, ti možeš malo da se skloniš, vidiš da ove demonstracije krenule i ovo i ono, nemoj mnogo da se izlažeš. Jesmo prvili lepo da decu pošaljemo na školovanje sa ovim parama koje smo zaradili ovih 6 godina. Nemoj da dođe do ne znam kakvog krša i da mi ostanemo bez svih tih para. Drugim rečima, mnogo je ljudi u SNS-u koji su uzeli dosta para, koji bi da sačuvaju te pare i ne bi da dele sudbinu samog vrha stranke ako ona eventualno jednog dana padne, a uvek jednog dana padne, nego bi da sačuvaju to za neku bolju budućnost. Vi kažete, mnogi SNS su uzeli dosta para i ne bi sada da ostanu bez tih para. Međutim, kada god se promeni vlast u Srbiji, dok je neka partija na vlasti i govorimo o tom uzimanju para, a posle nemamo apsolutno nikakve posledice, nikakve provere te imovine. Niko ne odgovara, niko ne ide u zatvor. Tako je bilo gotovo dok su se menjali Obrenovići i Karađorđevići. To je jedan stari srpski običaj. Ko se nakrao, aj dobro, gledat ćemo kroz prste i tako dalje i tako dalje. Ja ne znam kako će se ovoga puta završiti, ali ako bude išlo mak na konac, kako narod kaže, ako dođe do velikog sukoba u promeni režima, moglo bi da se dogodi da stradaju i ti koji su puno uzeli. A ko će za njima da ide? Pa ići će oni koji nisu uzeli. Isto i SNS-a. Dakle, neće građanin sa protesta juriti toga što se nakrao, nego onaj iz SNS-a koji, kako kaže, krvario stvarajući SNS, a nije se nakrao. E, taj će da juri ove što su se nakrali. Dakle, ima puno ljudi iznutra koji su jako nezadovoljni. Ako govorimo o zahtevima
organizatora protesta, jedan od 5 miliona, oni su uputili otvoreno pismo Aleksandru Vučiću sa zahtevom da predstavi plan za Kosovo. Videli ste i u našim vestima i čuli ste juče šta im je predsednik Srbije odgovorio i on je doslovno rekao dakle, da je to što oni traže glupo i dodao je toliko glupo da nemam reči i da se ne može gubiti vreme i odgovarati opozicionim liderima Đilasu, Vuku Jeremiću i Bošku Obradoviću. Zapravo insinuirao je da su oni i krivi za gubitak. Ma to što on insinuirao, to je manje više, ali odgovor da je pitanje glupo govori o tome da on teško može da se kontroliše nad ozbiljnom pitanjem. Pitanje je šta će biti s Kosovom. Koje je tvoje rešenje? On kaže, pa to je glupo pitanje. Drugim rečima, staje mu se na žulj. On ne zna šta će s Kosovom. On je obećao mnogo, a mislim da se jako uplašio i da nije u stanju da to uradi što je obećao. I sad se nalazi između klina i nakovnja. Organizatori protesta, dakle, u one osnovne zahteve, a to su bili 5 minuta na RTS-u za proteste, jednako izveštavanje o svim političkim opcijama na javnom medijskom servisu, pronalazak počinilaca i nalogodavaca ubistva Olivera Ivanovića i nalogodavaca napada na novinara Milana Jovanovića. Oni su tome dodali umeđu vremenu još zahteva. Jedan od njih je ostavka ministra policije, drugi je ostavka direktora RTS-a i treći je ostavka urednika glavnog i odgovornog urednika RTS-a Nenada Stefanovića, plus danas ovaj zahtev, plan za Kosovo. Sad u javnosti se govori o tome da li su ti zahtevi jasni i nisu jasni. Da li su jasno formulisani ili nisu jasno formulisani? Mislim da su ti zahtevi već ad acta, da više nisu zanimljivi, da nisu u opticaju nigde ozbiljno i da se definiše jedan jedini zahtev, a to je smena Vučića. A da li bi organizatori trebalo da formulišu svoje zahteve, pošto oni ipak od Aleksandra Vučića nešto traže? Tražiti mu da sam sebe smeni? Objektivno se i ne zna ko su organizatori. Grupa građana, stranaka nema i tako dalje. Čas jedan predlaže ovaj, ja pogledam na Twitteru i tim društvenim mrežama. Nejasni su te vrste i mnogo je takvih zahteva, ali se fokusira jedan i mislim da jedan izlazi na videlo, a to je smena Vučića. A mislite li da ukoliko bi jasno formulisali zahtev u vezi sa svim ovim ostalim što je traženo, da bi možda vlast počela da razmatra ispunjenje tih zahteva? Ja ću podsjetiti na 91. ispunjenje zahteva demonstranata. Neki analitičari kažu da sa ovakvim zahtevima ljudi mogu da šetaju u nedogled. Tako je. Drugo, Vučić nije Milošević. Milošević je daleko, daleko ozbiljniji igrač od ovoga danas. Vučić ima nevjerovatno puno problema i na ozbiljnoj je nizbrdici zbog onoga što spoljni faktor traži od njega. I ako ovakva kakva je Amerika bude zaista insistirala na tome da se u nekom ozbiljnom roku u tokom 2019. godine rešava pitanje Kosova, ono će se stvarno rešavati izgleda u Americi na dejtonski način, gde će jedni da sede u jednoj sobi, drugi u drugoj, posrednik će da tu šeta između i nema napolje dok se to sve ne završi. A zna se šta je Vučić obećao. Obećao je da će dati nezavisnost Kosova, odnosno mogućnost da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Na osnovu čega to kažete? Godinu dana pre događanja, odnosno promene vlasti, SNS je ozbiljno razgovarao sa zvaničnicima sa Zapada i rekao da oni to mogu da urade što Tadić ne može. I to je jedna konstanta iz koje je proizašlo sve ovo danas. Čak i autokratski način vladavine Vučića. Dakle, Vučić ni na koji način, ako bi eventualno i došao na vlast, ne bi mogao ovako da vlada na ovaj način. Gledaju mu kroz prste, jer je on tražio, pošto on ima specifičan način kako će deliverovati Kosovo, tražili su da mu se obezbedi da kompletno zatvori medijski Srbiju, da se pretvori u vladara koji neće vrenovati preterani ustav. Oni su rekli, u redu, momak, ako to treba, mi ćemo da zažmurimo, ali ti završi posao. Sad gledaju na sat, 6,5 godina, 7. godina, još nije završeno. Prema tome, Vučić je u problemu
Drugi jesu, ali čini mi se da su drugi u mnogo manje problemu od njega. I šta mislite, šta bi se u ovom trenutku desilo kada bi došlo do tih vanrednih parlamentarnih izbora koje pominje predsjednik? Pa nema izbora. Ovde neće izbori ništa rešavati. Vučić nikad neće pristati na fair i poštene izbore. Prema tome, sva priča o izborima više, mislim da nema smisla. A ukoliko bi se održali, šta mislite, kakve bi bile šanse opoziciji pod fair uslovima? Pazite, ni Milošević nije održavao izbora, da pre toga nije pobedio. A kamoli Vučić? Dakle, on pobeđuje garantovano i onda raspiše izbore. Pa nemoj, pa nismo mala deca. Tolika količina ponižavanja pod Vučićem već prelazi meru. I čini mi se da su ovi protesti nešto što je jako uplašilo Vučića upravo na tom segmentu, da će vrlo teško ikad više napraviti izbore, a da budu legitimni. Što je njemu bitno da bih mogao da vlada na način kako vlada. Dakle, sinoć je najavljeno već novo okupljanje za 16. januar koje bi se održalo na godišnjicu ubistva Olivera Ivanovića, lidera inicijative Sloboda, demokratija, pravda. Evo, novosti su izdvojile na svojoj četvrtoj strani to kao u naslovu o vesti o protestima. Traže otkrivanje ubica Olivera. Kurir na 10. strani takođe sa protesta prenosi i otkriti Ivanovićeve ubice. Umeđu vremenu imali smo informaciju da bi mogao da se održi i kontramiting, ali na dan dolaska Vladimira Putina u Srbiju, kao neko odmeravanje snaga koga ima više na kojim protestima. Odnosno na protestu i na mitingu. Rekao sam već da je kvalitet i kapacitet Vučića daleko ispod kapaciteta i kvaliteta Miloševića. I mislim da to ne bi bilo nikako dobro za Vučića. A drugo, vi ste pomenuli tu ko je ubio Vučića, ko je nalogodavac i tako da. Olivera Ivanovića. Da, izvinjam se. Olivera Ivanovića. Sećate se da je pre otprilike nedelju dana ili možda 10 dana tužilac na Kosovu saopštio na konferenciji za štampu one podatke i nije prošlo ni 2-3 sata. Ponovo je se javio da bi demantovao podatak jedan koji je rekao. A rekao je da je to zapravo dobio podatke sa nekog sajta. Ja ne znam za situaciju da neki sajt raspolaže podacima onakvim kako je on izneo, a tamo je izneo kako je izabran onaj koji treba da ubije, kako je ubijen, koja je ekipa tu bila, gde su bili u kom hotelu, koji su automobil vozili, koja je policija zaustavila taj automobil sa tom registarskom tablicom, ko je zvao policiju da pocepaju taj izveštaj o prebrzoj vožnji i tako dalje. Slike učesnika u ubistvu, ko je otišao na aerodrom u Prištini, ko je otišao na aerodrom u Beogradu. Takve podatke ne može da da ni jedan sajt. To je podatak koji daje neka obaveštena služba. Evo, na 7. strani Kurir prenosi izjavu brata ubijenog Olivera Ivanovića, Miroslava Ivanovića. On kaže, nedovoljno napora da se istraži ko je ubio Olivera. Kaže, neprestano očekujemo da slučaj bude rešen, ali rezultata nema, makar mi nismo o tome informisani. Pa neće ni biti dok se ne steknu uslovi. A šta, koji su uslovi? Svi u Prištini, ili bar Haradina i Tači, znaju ko je naručilac i ko je ubica. Vučić zna ko je naručilac, ko je ubica. Nekoliko krugova ljudi oko tih koje sam pomenuo, te trojice, znaju ko je naručilac, ko je ubica. Mislim da bar 10 ljudi u Kosovskoj Mitrovici zna ko je naručilac i ko je ubica. Prema tome mi živimo... Ako oni znaju i znaju i strane obaveštene službe, onda zna i Brisel, zašto onda mi ne znamo ko je ubio Olivera Ivanovića? Tako je. Nekome nije u interesu da još uvijek znamo, jer taj koji treba to deliveruje bi možda mogao biti okrznut takvom informacijom, pa ne bi bio u stanju da deliveruje Kosovo i ovo i ono. Nije prvi put da svi mi ovde puno znamo, a da niko ništa ne sme da kaže. Vi insinuirate da je to Aleksandar Vučić, dakle, da on zna. I vi ste i rekli da on verovatno zna ko je. Ja ništa ne insinuiram. Ali hoću da vas pitam... Tužilac je insinuirao vrlo precizno da su silni ljudi iz Srbije došli da po nalogu
nekoga iz Srbije se skupljaju čaure, ne znam, nije ovo, ono, gase se kamere i tako dalje. Da li Aleksandru Vučiću odgovara ovakva situacija u vezi sa tim ubistvom? Zato što javnost postavlja pitanje, porodica ubijenog Olivera Ivanovića postavlja pitanje. Dakle, ovo je tema koja je godinu dana aktuelna u javnosti i ni u jednom trenutku nije prestalo interesovanje za slučaj. Kao što je Sava Mala nestala, kao što su neki drugi ljudi nestali, dobit ćemo jednog dana informaciju. Znate, mi živimo u takozvanoj tajnoj državi, u kojoj tek kad ta tajna država postane malo otvorenija, ćemo saznati mnoge stvari. Međutim, kroz istoriju mi jako dobro znamo i kako je stradao Karađorđe i kako je stradao, ne znam, neko iz dinastije Obrenovića i kako je stradao iz dinastije Karađorđevića i tako dalje i tako dalje. Naravno, nije se odmah znalo ko je ubica, ko je ovo, ono, ali se posle nekog vremena otkrilo. Suviše smo mala sredina, dvorište, tako reći, da bi se stvari takve mogle sakriti dugo. Koliko je prošlo ubistvo premijera Zorana Đinđića, političko pozadine? Pa evo, to je bio mart 2003. Sad je, evo, 16 godina. Mi još uvijek Kobajagi ne znamo. Da li je dovoljno da se zna ukoliko... U stvari, mi imamo sad kontinuitet vlasti Milošević, Koštunica, Vučić. To je kontinuitet vlasti. Državni projekat, nacionalizam, bespravne države, samovolja vladara i tako dalje. To je kontinuitet. Da li je dovoljno ukoliko se zna ili javno zna, pretpostavlja, osnovano pretpostavlja, da je to i to da kaže, na primjer, da osnovano pretpostavlja ko je ubio Olivera Ivanovića, ko je ubio Zorana Đinđića, to jest ko je naručio njihovo ubistvo i sa kojim motivom, ukoliko izostanu posledice po te ljude, pre svega mislim na pravne posledice. Jednog dana će Obrenovići da siđu s vlasti, pa će doći Karađorđevići, pa će onda Karađorđevići omogućiti da mi saznamo ko je ubio Karađorđevića u Obrenovićevo vreme. Isto to će biti sada kada jednog dana ne bude vlasti Aleksandra Vučića. Oni koji dođu, dakle, oni će onda da vade podatke. Hoće li ti podaci biti tačni i u kojoj meri će biti tačni i tako dalje, to je problem. To je kod nas uvijek problem. Slobodan Vlas se menjala, ali eto, nismo saznali ni tu pozadinu ubistva premijera Đinđića. Nismo saznali ko je ubio gardiste. Tako je. Topčideru nisu rasvetljena ubistva mnogih novinara, a promjena vlasti je bilo. Isto i Miloševićevo vreme, i Koštuničino vreme i sad. Dakle, ta tajna država konstantno postoji. Kad budemo u stanju da ukinemo tu tajnu državu i da otvorimo državu, onda ćemo znati sve. Mada i sada i ovako znamo, ali... Hvala vam što ste ovog jutra s nama listali Štampu. Molim. Štampu smo listali sa novinarom Slobodanom Stuparom. Ostanite uz Novi dan.